Čuj koliko? Zašto? Ajde bro. Ajde ga kreni manje. Jedini nas isto to. Jedini, brate. Podrža da i mi imamo GoPro. Stanje je isto da mi poslije. Brde gumi. Valjacima. Gledaj. Samo onaj tamo levi mu zašlepio. A ovome koliko 10? Još lepati? Da, ali 10 lepati, ali u druge. Dolu. Hvala ti baka, je da ti ovaj. Evo kur. I najbolj. Onaj ga najljepše pa to krenuo, ovo je to neko. Ohoho. Da, čovjek. Ne može, ja ti ništa sprede kuna. Što mi idemo, ti kićem, gle. Ova nekaj, u startu pa nekaj doći. Otiš, rekao. Kad su jubilejni. Onaj zanimljiva mi je najjače, da kako da lepo okret. Da mu plakam u tom drugu. Ajde. Neće ovaj, upravo. Ajde, bre. Gdje? Neće, njoj. Neće sada ga šlekovi. A treba da ostane ovaj nišće geterku, vidiš kako bi on vas šlekovi. Ajde, ne. Hoćete. Ajde, šlekovi.